domaćine koji imaju, ne znam, po 100-200 hektara zemlje, domaćinstva, samo takva, i on oženjen. I ja ga pitam, bre, sine, što se ne oženiš? Kaže, kako bre, oče se oženim? Reko, mora da izađeš. Reko, izađem ja. I vidim devojku i svidi mi se. I ja njoj naručim piće. I ona meni se zahvali, ja njoj priđem i krenemo i da pričamo. Vidim ja da se ja njoj dopadam, da se ona meni dopada. To je gotova stvar. I ona mene pita, odakle si ti? I kaže, ja kažem da sam sa sela i ona ustaje i ona odlazi. I ja kažem, čekaj bre, stani, šta nije u redu? Ja sam te nešto uvredio, ja sam rekao nešto loše. Kaže, ti si sa sela, ja neću da idem na selo, ti si seljak. Rekao, ali čekaj, rekao, zar ti nije bitnije da imaš kuću, si gazdarica u kući, imaš svoju zemlju, ne mora da uđeš u zemlju, ne mora da vidiš ekonomiju, sedi gaji decu naveče, imam pare, imam financije, idemo negde u restoran, idemo u bioskop, odemo do Beograda, nije to preko sveta, imaš kola, za čas se nađeš, da god hoćeš. Rekao, ali si svoj na svome, gazdarica, nego će da budeš u stanu iznajmljenom u gradu, i to uglavnom po Beogradu prave od garaža i suterena prave stanove, i da radiš kod Kineza za 15.000, a će da kažeš da živiš u gradu. I on kaže, ja ću radije da živim u gradu, pa po takvim uslovima nego da bude seljan koji živim u selu. I šta sad ja da radim? A to je istina, to meni čovek kaže. I dolazi njegov otac i kaže, oče, da platim neku molitvu da čitam ovo. Ne treba čitam njemu, dete je normalno. Šta treba čitam ovim drugima molitvu? Da oni dođu malo sebi.